Ja ću krenuti od broja testiranih u poslednje 24 časa, to je 371 uzorak je urađen, od toga je 131 pozitivan. Tako da mi danas imamo sa ovih 131 pozitivnom 659 pacijenata koji su pozitivni. U ovom momentu na bolničkom lečenju imamo njih 334, od toga njih 49 nalazi se na respiratoru, što znači da su izuzetno ozbiljno i teško stanje. Danas imamo i dva preminula, tako da imamo ukupno 10 preminulih. Jedna preminula je odnosno žena koja se nalazi na infektivnoj klinici, 8 dana je bila na respiratoru, prokladne tegobe sa štitnom žlezdom, 8 dana je trajala borba za njen život, nismo uspeli da je dobijemo. Takođe radi se o jednom pacijentu koji je preminuo u Nišu, 57. godište sa niz komorbiditeta, neregulisan dijabet, hipertenzija i ozbiljni problemi sa koagulacijom krvi koji je bio na toj terapiji. Koristim priliku da izvinim saučešće porodicama preminulih u ime svih nas. Dragi građani Srbije, ono što ja moram da vam kažem, dolazeći ovde, imali smo sednicu vlade, a sad imamo krizni štab. Ja se ne sećam da sam video ovoliki broj ljudi na ulici, u parkovima i na svim drugim mestima. Stvarno se ne sećam. Država je uradila sve što je mogla. Ovakvo ponašanje mene najozbiljnije zabrinjava i plaši.